Pa ja mislim, ja sam letovala dosta puta, ali ovakvo letovanje nismo skoro imali. Prvo što je organizacija na vrhuncu, sva moguće očekivanja su 110% ispunjena, počev od ispraćaja, autobusa, prevoza, smeštaja. Smeštaj je više nego kvalitetan. Vreme nas je poslužilo, evo, unazad par dana je dobro. Osoblje koje tu ima nadzor nad nama, jer mi smo ljudi trećeg doba i onda nam treba medikamenti, treba nam lekarska pomoć, sve je na visini. Bilo šta da se u bilo koje vreme obratite, oni su tu nama na usluzi. Nemamo tople vode, njima se obratimo, to se reši u toku dana. Kažem, maksimalno sve pohvale za Medijanu. Uživajte, ajde, lep provod do kraja. Sve najbolje, ste mi živi zdravi. Treće doba, ali doba kao ono deca kad smo bili, jer što smo stariji, postajemo deca. A kad sam videla brod u životu, u moje 63 godine, ja nisam videla brod. Pa to je za mene bio doživljaj. Pa brod, pa voza, pa ja gledam. Videla sam, nego nisam dugo videla. Mojte gdje ne urotite. Ima muku posle. Ima muku, pa dorođe je dobro. Ja sam ispunio obećanje. Jeste. Malo i mi zaživimo što bi se... Jutro sam bio u emisiji i rekao da se svi... Da nema tu šta, da se čuje. Samo da pozdravim. Ajde, ja ću. Ajde.